Dobro večer, poštovani gledaoci, i dobro večer, gospodine Glišiću, i dobrodošli u intervju dana. Dobro večer, hvala na pozivu. Hvala vam što ste se odazvali. Negde jeste najaktuelnije i ono što zaista zabrinjava sve nas, a to je da svedočimo brutalnim napadima na aktiviste Srpske napredne stranke. U proteklim danima, pa evo za dva dana, napadnute su 4 žene, od toga jedna od njih 23 godina. Evo i videli smo i ovu najnoviju situaciju i ono što se dogodilo i na teritoriji opštine Voždovac. Kako smo došli? Evo samo izvinite, evo sad ćete da mi odgovorite, ali mi interesuje kako smo došli do toga da pojedinci svoju politiku svode na mržnju, na potpirivanje, na podmetanja, na širenje neistina? Pa oni su sa reči prešli na delo. Dakle, vi ste svedoci da mesecima, godinama unazad sa medija koji su pod kontrolom Dragana Đilasa i njegovog imenjaka Šolaka imate bukvalno na dnevnom nivou 24 sata program koji je, rekao bih, klasično sejanje mržnje od predsednika Republike pa do svih onih koji su pristalice ili koji daju podršku predsedniku Republike za politiku koju vodi. Vi slušate, osuđivali smo više puta ono što čujemo i ono što smo slušali sa njihovih medija, ali oni su nastavili dakle, da potpiruju, da seju jednu vrstu mržnje i da na način na koji su se javnosti obraćali, podstiču ljude da urade ono što se, dakle, desilo. Logičan sled jednog takvog neodgovornog ponašanja i, rekao bih, tipičnog primera kako se seje mržnja i izazivaju podele među ljudima koje rezultuju ovakvim divljačkim ponašanjem pristalica takve politike i ono što se desilo ljudima koji su radili ono što se radi u čitavom svetu. Ja, možemo da objasnimo, s obzirom da ste... Koji su radili ono što su radili i oni koji sada osuđuju to što rade ti ljudi, dakle obilaze ljudi i razgovaraju sa njima. Ja vrlo dobro pamtim kampanje Borisa Tadića, pa on je kampanju za drugi krug svih svojih izbora u kojima je učestvovao kao predsjednički kandidat počinjao baš kampanjom od vrata do vrata. Da bi pokazao svojim tada aktivistima i svim građanima, jel, kako je on dostupan svima, pa razgovara sa građanima i aktivnosti koje su tada sprovodili, bili su aktivnosti te kampanje, kako se naziva, od vrata do vrata, ili kampanja obilaska ljudi za koje smatrate da su vaša podrška ili su vaši članovi, ili jednostavno idete i pozvonite i pitate nekoga da li bi pružio podršku politici koju zastupati. To se radi u čitavom svetu, to nije ništa novo, to nije dakle nešto što je sad... Nešto što je legitimno. Pa nije nešto što smo mi, nije nešto ono što smo mi izmislili, dakle, to je nešto što je naprosto u političkoj praksi. To je nešto što postoji kao jedan vid političke kampanje, neko to uradi tako što pozove telefonom iz svoje baze članova ili simpatizera koje ima, neko to uradi tako što ode pa ih obiđe, neko putem štanda stoji na ulici i prolaznike zaustavi, podijeli reklamni materijal. To su normalne stvari, to se radi u čitavom civilizovanom svetu. To niko od nas nije izmislio. To je nešto što se dešava decenijama unazad i ovde i ponavljam širom sveta. Ali ta nemoć njihova, ta bezidejnost, to što jednostavno nemaju nikakvu politiku, ih je toliko razjarilo, a dodatno potpalilo tim sejanjem mržnje sa njihovih medija, koje je, rekao sam, 24 sata, dnevno, da je dovelo do toga da njihove najozlojeđenije pristalice rade to što rade, da maltretiraju ljudi i da napadaju žene koje samo pokazuju ljubav i podršku prema politici koju zastupaju i koju žele da podele sa onima koje obilaze. Tako da, ja očekujem da će nadležni, pre svega organi, da spreče divljanje neodgovornih i nevaspitanih ljudi, jednih običnih divljaka i sileđija, da jednostavno procesuiraju kazne one koji ometaju ljude koji rade ono što su radili njihovi aktivisti i niko nije ometao njihove aktiviste i niko nije dirao njihove aktiviste koji su negde otišli da nekog pitaju, da sa nekim razgovaraju. To je valjda normalno u kampanjama. Kad imate sa čim da izađete pred ljude, vi odete pa razgovarate. Kad nemate sa čim da izađete pred ljude, onda pribegavate ovakvom nasilju. Oni bi dakle da zabrane nama da vodimo kampanju. Oni bi da zabrane Aleksandru Vučiću i da se kandiduje, Aleksandru Vučiću bi zabranili i da živi, i njemu i njegovoj porodici. Dakle, oni zamišljaju fer i demokratske izbore na kojima nema naše liste, nema Aleksandra Vučića na toj listi, nemamo pravo na kampanju, nemamo pravo ništa da radimo, nemamo pravo da se kandidujemo,
Za njih su fair i pošteni izbori, samo izbori na kojima su oni kandidati. Evo se znađeš da Dragan Đila se nije izvinio. Evo jednom prilikom tokom intervjua, kada smo postali pitanje, on je optužio vlast, optužio je predsjednika Vučića, vlast za atmosferu u društvu i da se sve to zapravo događa, a konkretno pod tim misli napade na pomenute aktiviste zbog toga. Da vam kaže, predsjednik Vučić je osudio svaki vid nasilja kad god bi se desio i prema kome god da se taj vid nasilja desio. Niste čuli ni od predsjednika Vučića, niti od bilo koga od nas, koji smo njegovi saradnici, koji podržavamo njegovu politiku, da kažemo da ćemo nečije dete da zatvorimo u šaht. Nego smo to čuli od ljudi koji su na listi Dragana Đilasa. To smo čuli na medijima koje kontroliše Dragan Đilas, koji glorifikuju svaki napad na njegovu porodicu, koji njegovog starijeg sina, njegovog brata razapinju na tim medijima 24 sata dnevno. Kriminalizuju mu porodicu, vređaju najprimitivnije. Oca i majku su mu vređali na najodvratniji mogući način. Hajde udrite na sve nas, što se kažu muške glave. Što majku bre vređite? Pa sve nas je majka rodila, nikog od nas roda nije donela. Nic smo ne znam negde isplivali. Valjda nas je majka rodila. Valjda majka treba da bude neka svetinja u svakom društvu. To se ne dira valjda. Udri po muškim glavama, neka to nosi. Što bre majku dirate? Šta majka smete? Njemu su napali i majku. Bestidno. I onda vrhunac svega, vrhunac bez obrazluka, da kažu da Aleksandar Vučić raspiruje mržnju. Pa čiju je on majku pomenuo? Pa ko je od nas bilo čiju majku pomenuo? Ko je od nas pomenuo bilo čije dete? Ko je od nas, ne daj Bože, pomislio da može da izgovori ono što su oni izgovorili, evo, njegovog mlađeg sina da zatvore u šahtu? Njega da obese, brata da mu obese. I to je politika njihova. Ali šta se čeka, evo sad, u toj situaciji? To je politika njihova. Ovako je u sferi društva. A znate šta? Znate šta je najbolnije? Najbolnije je, dođu ti izbori, evo, ima ih u Srbiji. Umeju da budu česti. Imali ste ih u decembru, imat ćete ih sad početkom juna, pa ćete ih posle ponovo imati negde krajem jula, početkom augusta, kad već dospevaju izbori u ovih 87 ili 8 opština, vidjet ćemo koliko će ih tačno biti zakonski koji dospevaju u to vreme da dođu na red, da budu u njima, dakle, izbori. I oni svaki put dožive porez. Taj bol od volje naroda ne mogu da podnesu. Taj bol njih dodatno razjari. Da onda ti ljudi kažu, mi smo za slobodu medija. Hoćemo slobodne medije u Srbiji. I prvi na njihovoj listi, 35-godišnji student, ne mislim da ima toliko godina, nego toliko godina studira, Radomir Lazović, kaže, ukinite Informer, zabranite. Pa je li to sloboda medija? Je li to sloboda medija? Hoćemo slobodne i fair izbore, ali ne može Vučić da se kandiduje da bude nosilac liste. Ili ne može neko drugi da se kandiduje, ili ne može čitava Srpska napredna stranka da se kandiduje, ne želimo da oni budu... I ne može da budu u terminu. Na tim izborima. Ne zaboravite da je sporeni termin. I hoćemo u terminu, ne znamo u kom terminu. Oni bi da budu izbori u nekom terminu, ne znaju ni oni u kom terminu. Ali prema što nastavimo razgovore? Dakle, jesu li to fair i slobodni izbori kad vi nekom zabranite da bude nosilac liste? Jesu li slobodni mediji kada vi hoćete da zatvarate medije? Čemu bi vi pričate, ljudi? Spomenuli ste Tadića i on je bio nosilac. Pa naravno da je bio Tadić nosilac liste. Naravno da je tih primjera bezbroj bilo u prošlosti. I naravno da je tih primjera bilo, sad da ih ne nabrajamo, i u okruženju, ali svakako u skladu sa našim zakonom ovde u Srbiji, koliko god hoćete. Neko ima pravo da svoje ime stavi i podrži neku listu i politiku, pogotovo politiku čiji je autor i kreator. Aleksandar Vučić je autor i kreator politike koju zastupa Srpska napredna stranka. Mi stojimo kao stranka iza politike koju on vodi. Pa valjda je najlogičnije, da on kao član naše stranke bude i da mi biramo koga ćemo od ljudi iz naše stranke da stavimo da bude nosilac liste. I ako mi zamolimo predsjednika Republike da bude naš nosilac liste, ko ste bre vi da nama zabranite to? Ko ste vi da nekom određujete ko će da bude nosilac liste? Pa vi ste bre zavitlavali ovaj narod na ovim izborima. Pre to smo ih posla čuli i pojedinci da su rekli da je potpuno legitimno. Vrlo je važno. Pa naravno da je legitimno i naravno da to nema nikakve... To ima samo veze sa njihovom nemoći i ni sa čim drugim. Njihova bezidejnost i nemoć. I nema veze apsolutno ni sa čim drugim. Dakle, oni su zavitlavali ovaj narod na poslednjim izborima. Pa vi ste pričali da ćete, ne znam šta, da napravite, da ste bolji, pametniji, obrazovaniji, da demokratizujete društvo, da nam trebaju obrazovani ljudi. Mi smo krezavi, nepismeni, ne znam kakvi, a vi ste svi obrazovani, divni i tako dalje.
i stavite prvog na listi za parlamentarne izbore Radomira Lazovića, čovek 3,5 decenije nije u stanju fakulteta da završi. Pa kakva je to poruka? Kakva je to poruka građanima? Koga vi zezate? Za Beogradsku listu stavili ste onog Miketića i dalje neću da komentariš. Ovako. Dakle, kakve su to... Zašto vi smatrate građane ove države? Su građani idioti? Da oni ne vide o čemu se tu radi? Pa vama je na listi republičkoj bio i ovaj wunderkind iz Trstenika. Čovjek koji je završio osnovnu i srednju školu. Ne zna se gde je završio fakultet, ali ima diplomu. Ali je državna tajna, najstrožija je tajna gde je on završio fakultet. To niko ne zna. Čovjek koji je izgubio na svom biračkom mestu u Trsteniku, na svom biračkom mestu gde mu glasaju familija, gde mu glasaju komšije, gde mu glasaju prijatelji. Nekako se izborio s nevažećim listićima. Ali je lista koju je vodio Aleksandar Vučić, potukla ga do nogu. I Miki Aleksić nikad nije osporio te rezultate. On osporava rezultate u Beogradu, gde nema pravo glasa, gde je on fantomski birač, jer on nema pravo glasa u Beogradu, ali nikad nije osporio rezultate u Trsteniku i na svom biračkom mestu. Jer Miki zna šta komšije misle o njemu. Jer Miki zna šta familija misli o njemu, sem tasta. Tast je sigurno glasao, jer ima milione i milione razloga zbog čega treba da glasa za njega. Ali ostali nisu. Ostali nisu. To vam sad dovoljno govori o kredibilitetu ljudi koji su bili na toj listi. I vi ćete nekom da kažete da je, ne znam, krezav, nepismen, neobrazovan i tako dalje. Gospodine Glišiću, da vas prekinem samo, molim vas, počnem što pogledam. Na toj listi vam je bio, još jedan strašan student je tu bio. Evo, recite pa da... Ćuta, koji je takođe višedecenijski student. Zamislite vi da vam se u kampanji od vrata do vrata pojavi na vratima Radomir Lazović. Pa to da se prestravite, što bi rekli babe u selu, u stravu da salivate kad ga vide na... Ali to je problem, ali to je sporno, što ne postoje ljudi koji bi išli, šta je sporno? A ko će da ide? Ćuta da vam dođe pija na vrata, da vam se sruši onda pred stanom. Šta da radite s njim? Da vas opije zadahom svojim čovjeku da 9 sati ujutru motu spijan. Pa ko će njima da ide od vrata do vrata? Onaj debeli medved što ide i napada žene, kako se zove onaj, zaboravio sam mu ime, nijedno nevaspitano derle, koje ide, prepada žene. Oni junaci što udaraju žene sa leđa, pa šta će oni da... O čemu će oni da razgovaraju sa ljudima kojima pozvone na vrata i kojima otvore? Koju će oni to politiku da kažu ljudima kada im otvore vrata? Šta će da kažu? Đilas je otvarao fabrike? Pa nije, sve ih je zatvorio. Miloš Jovanović je branio Kosovo. Jeste, kako ga je branio, dobro da je ostao beogradski pašaluk. Da je nastavio Miloš Jovanović da brani, ni beogradski pašaluk ne bi ostao. Nastavit ćemo. Hoću da posle prokomentarišemo šta je upravo Miloš Jovanović rekao, ali pre toga da pogledamo sada šta je rekao Radomir Lazović, koji tvrdi da su stotine hiljada ljudi koji su doseljeni u Beograd zbog izbora. I evo da vidimo, pa ćemo da prokomentarišemo, s obzirom da imamo podatke koliko se zapravo realna slika promenila za 11 godina. Dakle, upravo ono što smo predložili, dakle, mi smo predložili jedno posebno telo, komisiju za kontrolu izbora, koja bi imala i nadzorna izvršna ovlašćenja, ona bi trebalo da prosto se bavi, da ne može doći do toga da vam se pola, da vam koliko desetine, stotine hiljada ljudi koji ne žive u Beogradu glasa u Beogradu. A što da glasaju u Beogradu? Reće da se stvarno oni pitaju ljudi koji žive u Smederevu gde će bude semafor u Beogradu. Što? Inače, evo sad smo čuli šta je rekao Lazović, ali da prokomentarišemo i da istaknem i sledeći podatak za upravo 11 godina koliko se realno promenila slika kada govorimo o broju birača, a to je da je broj birača skočio za 41.616. Pa dobro, Radomir Lazović kako je studirao, tako i barata ozbiljnim činjenicama. Dakle, šta da vam kažem? Da komentarišete jednu tako neozbiljnu osobu. Najveći uspeh u karijeri mu je bio kad se zaleteo da zagrli Violu von Kramon. Ženu koja bi Srbiju izbrisala gumicom da može. Ženu koja više voli Kosovo nezavisno od majke svoje. A Srbiju ne da ne podnosi, nego da ne postoji reč u našem jeziku koja bi ilustrovala koliko ta žena mrzi ovu zemlju. A njemu je najveći politički uspeh taj što se zaleteo da se s njom izgrli da se izljubi. I on sad priča o stotinama hiljada ljudi. Pa gde su te stotine hiljada ljudi? Pa znate vi šta su stotine hiljada ljudi? Pa to znači da se Beograd uveća, ne znam, za 15, 20, 30%. Pa gde su ti ljudi? Gde su ti ljudi? Jeste prirodno da Beograd nešto uvećava svoje stanovništvo, uvećava ga godinama unazad. Sada možda nešto više, zato što Beograd izgleda kao velegrad, zato što Beograd izgleda nikad lepše, zato što se Beograd izgradio, zato što Beograd jeste dao mogućnosti da se u njemu može živeti najbolje i da ima taj neki ekonomski status koji je iznad, da kažemo,
ostatka Srbije. Okej. Pa šta je sad tu nenormalno? I u drugim velikim gradovima trče svi u Pariz da se nasele, trče svi u London da se nasele, trče svi u Berlin da žive. Šta je tu sad nešto što je nenormalno? Pa naravno da je ovdje, ne u Srbiji, u regionu čitavom ljudi traže da dođu, da mogućno da dođu da žive i da rade u Beogradu. Pa šta je sad tu sporno? Pa to treba da nam je valjda na ponos što ljudi se doseljavaju ovdje da žive i da rade. Kakvi crni izbori? Pa vi ste vidjeli da taj trend je, nema veze sa izborima. I generalno jeste trend rasta u nešto većim gradovima u Srbiji nego što je to, recimo, u nekim manjim sredinama. Prosto ljudi se opredele, otvorene su fabrike, stvoreni su neki uslovi za život, gradovi izgledaju lepše, bolje, pa naravno da će i u Beogradu i u Nišu, ne znam, i u nekim drugim većim gradovima, da dođe do tog nekog porasta broja stanovnika, ne zbog izbora, ne znam, nekog preteranog, ali onako u nekom vremenskom periodu da će to da raste i šta je sad tu nešto sporo, ne razumem. Sada hoću da prokomentarišemo rejting i generalno kako će da se odrazi sve ono što smo gledali i što smo imali prilike da se događalo od 17. kada govorimo o decembru, odnosno od izbora, odnosno dana nakon izbora do dana današnjeg, ali i kako će to da utiče na rejting i na one koji su i glasali i pružili podršku pojedincima. Ali pre toga, da pogledamo što je rekao Dragan Đilas, koji je komentarisao sa kim će, odnosno sa kim bi stupio sve u koaliciju, s obzirom da znamo i kako je nekada govorio na ovu temu. Pogledat ćemo i poslušat ćemo tačno šta je rekao, pa se vraćamo onda da prokomentarišemo ovaj snimak. Pokušat ćemo da budemo bolji. Mislim da nemamo prevelike mogućnosti, odmah da vam kažem. I mislim da je od načina kako u Beogradu može da se promeni vlast jeste i taj predlog koji podržava jedan deo opozicije, a to je jedinstvena lista za Beograd, u kojoj bi bili, znači, oni koji su članovi koalicije Srbije protiv nasilja, koalicije NADA i nekih drugih opozicijnih stranaka. Evo, koji drugi? To je zanimljivo pitanje i za njih, a i za naše Beograd. Sve one koji su opozicije, da li je to Tadićev SDS, ono što je bio jedan od zahteva koji su stvarno blasfemični u razgovorima o ulasku naše stranke u tu koaliciju jeste da se meni zabrani javna reč narednih nekoliko meseci. Ja sam pokušao da objasnim ljudima s kojima sam razgovarao, pošto političari u Srbiji nemaju mnogo iskustva i nemaju mnogo političke edukacije, nemaju mnogo znanja. Pokušao sam da im objasnim da zabrana javne reči je povezana sa najmonstruoznijim totalitarnim režimima u svijetu i uvek totalitarnost nastupa upravo preko zabrane javne reči. To se ne može raditi jer tako je fašizam počinjao sa zabranom javne reči i gušenjem slobode mišljenja. A ko je to preuzeo? Pa to je Dragan Đilas preuzeo. A to recite, ne znam zašto to krijete. Pa 100 puta sam govorio, pa nemojte me terati da trošimo vreme sad na Dragana Đilasa. Da, i inače ih je nekada gospodin Đilas nazivao ekstremistima koji vuku u rat. Sad kada govorimo, evo, i sa Borisa Tadića koji je nazivao fašistom, ali znamo i na koji način i kako je komentarisao gospodina Tadića svoje vremeno. Je li se to ovo iznenađuje? Da, pa oni da su mogli da funkcionišu zajedno ne bi se razilazili iz Demokratske stranke. To su sve proizvodi Demokratske stranke koji su bili rogovi u vreći dok je bilo vlasti, dok je bilo mogućnosti da se čerupa državna kasa, da se narodne pare čerupaju na način na koji su oni to radili. Onda su bili dobri jedni drugima i trpeli jedni druge. Onog trenutka kada to nije bila mogućnost, onda su se razišli u milion drugih stranaka i sada bi ponovo nešto kao da se ujedinjuju. Jedan drugog ne mogu očima da gledaju, ne mislim samo na Đilas Tadić odnos, nego svi ti koji su takozvani lideri koji su nastali, lideri opozicije koji su nastali iz Demokratske stranke, a ima ih, ne možda ih pobrojite koliko ih ima i sada bi oni sad kao nešto da se udružuju. Pa ako ste mogli da funkcionišete zajedno, ako delite iste vrednosti, ako delite neku istu politiku, a što ste se razilazili iz Demokratske stranke? Šta ćete sada se udružite kao u neku opoziciju zarad pobede na izborima, a drugi dan ćete da se poubijate međusobno oko toga kako ćete da podelite vlast i kako ćete da radite ono što ste radili dok ste bili na vlasti. A da vas podsjetim, dok su bili na vlasti, niti autoputeva, niti fabrika, niti sportskih, niti kulturnih objekata, niti bilo čega što bi podiglo standard i život u ovoj zemlji, niti veće plate, niti veće penzije, već su iz dana u dan radili na tome da ova zemlja ode u bankrot i umalo nije otišla u bankrot onog trenutka kada se desila promjena vlasti, jer ljudi koji su došli zatekli su nešto što
da je ostalo u njihovim rukama, sigurno ne bi poživjelo još par meseci i desio bi se onaj, kako su tada to nazivali, argentinski scenario u Srbiji, jer jednostavno bismo doživjeli potpuni finansijski krah. Onda su nastupile teške, hrabre mere u tom trenutku, ali jedine moguće koje su državu izvukle iz ekonomske krize i koji su dale temelj da država nastavi da raste ekonomski. Danas možete da kažete da je Srbija ekonomski jedna od najjačih sila, slobodno tako mogu da kažem, svakako ovde u regionu i jedna od najbrže rastućih ekonomija u ovom delu sveta. Dakle, neko je bio hrabar, neko je bio odlučan da donese jasne mere, hrabre mere koje su u tom trenutku spasle državu. A sad zamislite ponovo ovi da se vrate. Pa šta nas čeka? Ali šta nas čeka evo nakon napada Skupštine grada, nakon onoga ispred Rika? Godinu, dve ili tri dana pa da ponovo zatvaramo fabrike, pa da ponovo nemamo metar nekog puta, pa da ponovo se vraćamo na standard, životni standard koji smo imali u njihovo vreme. Građani to, ja mislim, jasno vide, zato i donose odluke kakve donose i kakve su doneli 17. decembra. Ali ne javljaju se sada novi ispadi, novi izlasci, ulica. Evo Miloš Ivanović, ja ću sada, koji ne javio inače dodatne pritiske, pa ću i da citiram, kaže, morat će to da se kanališe kroz ulica ako se ne ispune naši uslovi. Sa proglasom smo svi potpisali da takve izbore ne priznajemo i da ćemo krenuti nekim drugim putem. Pružit ćemo otpor, pokazati na ulici nezadovoljstva, a onda imamo i dalje neke ideje kako dodatno da se pritisak stvori. Pa dobro, to je druga Đilasova lista. Miloš Ivanović nije nikakva samostalna lista. To je lažna Đilasova lista koja tobože treba da bude patriotska, koja tobože treba da zahvati taj neki nacionalni deo, koja tobože treba da pokrije deo biračkog tela koji, da kažemo, ima taj neki nacionalni ili patriotski osjećaj. I da je to tako, jasno vam govori podatak da on, evo, apsolutno podržava sve Đilasove stavove, da on istog sekunda se stavlja sa brojem mandata koje osvoji na raspolaganje Draganu Đilasu. Dakle, tu je znak jednakosti, a znak jednakosti je zato što Đilas tu listu kandiduje na izborima da bi prevario birač i da bi uzeo neki mandat na prevaru, jer je svestan da možda sa svojom listom ne može da dosegne onaj broj mandata koji mu garantuje da može da bude deo vlasti ili da osvoji vlast, onda ide, kao što je to radio čitav život, putem podvala ili izbornih prevara, ako tako mogu da nazovem, kroz liste koje treba da zastupaju tobože kao neku drugu politiku, da osvoje neki broj mandata na potpuno drugačijoj politici od njihove, a onda da ih samo sabere, kao što je to radio svojevremeno kad je to bilo 2008. u Beogradu i ima sigurno još nekoliko primera, gde su jednostavno prevarili birači, obmanuli birači. Zbog toga mi nismo želili da u Beogradu, iako smo imali većinu, bez apsolutnog i punog legitimiteta formiramo jednu takvu većinu, iako smo imali delimični legitimitet i iako smo imali dovoljno gradskih odbornika da formiramo većinu, rekli smo ne želimo da budemo kao oni koji su uveli nemoral u politiku i koji varaju birače, koji, dakle, prosto podvale vam jednu listu koja priča jedno, a onda odmah posle izbora dođe i samo se jednostavno sabere. Jer oni smatraju da je politika matematika, da ja treba da saberem i da imam, ne znam, u Beogradu 56, na nivou Republike 126, u Vojvodini, ne znam, 61 i tako dalje. Dakle, kod nas su potpuno drugačije postavljene stvari. Mi želimo da vratimo moral u politiku, ne želimo da varamo građane. I kažemo, nekad i kada imamo većinu, ako ona nema jasan legitimitet i jasnu volju kroz ljude zbog koji su građani glasali za te liste, i ako nema politiku koja se jasno dodiruje, nećemo da formiramo tu većinu. Pa čekajte, vama Miloš Ivanović priča neće da uvede sankcije Rusije, a vama ovi Đilasovi kažu uvodimo ih odmah. Je li tako? I ja vam kažem da će Miloš Ivanović odmah da uvede sankcije Rusiji onog trenutka ako bude imao većinu sa Draganom Đilasom. Jer je Miloš Ivanović Đilasova lista. Dakle, on je njegov trkač. On je neko ko trči i radi u njegovom timu. I zbog toga ljudi moraju da to prepoznaju i da jasno to na izborima definišu kroz nedavanje glasa strankama koje se lažno predstavljaju. Dakle, to nije patriotska stranka. To nije stranka koja neće uvesti sankcije Rusiji. To je stranka koja će da uvede sankcije Rusiji. To nije stranka koja tobože se nešto bori za interese Kosova i Metohije. Oni nešto brane Kosovo i Metohiju. On kako je branio Kosovo i Metohiju, dobro da je jedan Srbin ostao dole. Dakle, to je stranka koja će da uradi ono što Đilasovi
ljudi sa njegove liste i sam Đilas kažu priznajemo Kosovo odmah. To nemojte da imate dilemu. Glas za listu Miloša Jovanovića jeste glas za politiku Dragana Đilasa. A to što Miloš Jovanović priča, to je lažno predstavljanje. On je primjer nemorala u politici. Najveći primjer nemorala, Đilas je takav kakav jeste i ne može da bude drugačiji. On će da bude isti onaj Đilas iz onih godina kad se ništa nije ni radilo, ni gradilo i kad se u Srbiji teško živelo i kad su se fabrike zatvarale. Ali Miloš Jovanović vara birače. On je najveća prevara na političkoj sceni. Jer sve to što govori, on tako ne misli. On misli baš isto onako kako mu gazda Đilas kaže i zato će on da uradi sve što mu bude ovaj rekao. Dakle, ako budu imali većinu za čas, nema više Rusije, nema Kosova. Hajde za kraj da iskoristim priliku Srpska napredna stranka. Da. Šta je to na čemu će da bude okosnica perioda koji je pred vama? Mi se fokusiramo na kampanju za izbore 2. juna u Beogradu. Pripremamo se naravno intenzivno i za ostale opštine i gradove koji će doći odmah iza toga, onako kako to zakon predviđa. Pripremamo tu kampanju da onog trenutka kada budu raspisani izbori bude jasna i da se temelji na tome šta smo uradili u prethodnom periodu i šta nam je plan da uradimo u narednom periodu. Idemo, razgovaramo sa ljudima, snažimo našu organizaciju, širimo broj ljudi koji, dakle, dele naše stavove i uključujemo ih u našu organizaciju. Želimo da se omasovimo, dakle, dodatno imamo sve te sada, da kažem, organizacione pripreme koje su preduslov da uđete u jednu jaku, snažnu, uspešnu kampanju. Pripremamo plan i program kako za Beograd, tako i za sve ostale gradove koji će kasnije da dođu na red, da budu u njima izbori, jer nije samo ua, mrzim ovog, mrzim onog, ne znam, ništa mi ne odgovara, sve mi smeta kampanja. Kampanja je šta ćete da uradite, šta ćete da... Dobro, to građana najviše jedna interesa. Pa ja ne znam šta su ovi drugi ponudili. Ako vi meni možete da date jednu stavku iz njihovog programa, ako vi meni možete jednu tačku iz njihovog programa za Beograd ili bilo koji drugi grad, za pokrajinu ili republiku, dakle za izbore koji su održani 17. decembra, da kažete, evo ja povlačim sve što sam rekao. Dakle, ne postoji sem mrzim Vučića, nemoj da se kandiduje, zabranite ga, ugasite medije koji nam ne odgovaraju, hoćemo izborne uslove u kojima ne može Vučić da bude na listi, hoću, ne znam, da se ne kandiduje Srpska napredna stranka i... To je jedina njihova... Evo, završamo polako razgovor. Hvala vam. Hvala što ste bili u televiziji. Hvala vam što ste mi pozvali. Bilo mi je zadovoljstvo.